Eto, dragi naši, dobro jutro vam želimo. Eto, ako pitate šta je ovo tu, nije mikrofon, nije ništa, nego suncobran. Jer su nam zadnji put ili predzadnji put rekli da možemo donijeti svoj suncobran, pošto radi mališe ga nosimo da je u hladu i to sve. Tako da... A i radi nas, i mi moramo radi da. Nas biti u hladu. Da. Tako da, eto, šta drugo reći. Tako da, eto, baš ja da suprugom pričam o nekim stvarima. Da će glavica spava. Da. Ovaj. Ne znam, kažem danas, eto, gledaj kako mi spavi. Pa ne mogu ni spustiti sad radi ovog vrata. Čekaj samo malo. Znači danas je 19. Eto da. Gdje bi? Ne mogu. Ne su tako preusko. Morat ćemo nešto smisliti. I tako, da nas idemo. Eto, opet na bazene, opet nam omogućeno. Da. Opet nam je omogućeno. Besplatno. Da. No mali je zadnji dan opet postoji jako. Čekaj da vidim, bi ja mogo taj kišobran da si ti vidiš negdje taj suncobran. Daj pusti, ja ću ga staviti. Da. Misliš da će ti ići? Pa, kak neće, gled kak veliku ima. Dobro, pitam ja, nemoj se ljuti. Pa ne ljutim, samo se... ti kažem. Dobro. Eto ga. Mali je opet počeo divljati kog pekmenice. Da, mali je nemiran, mali. Eto, spava, još mi je bilo čudno kako tako mirno spava i sve. Međutim, danas je opet večer. Da. I noćas. Još je i na voljaku lijepo radio. Još je i meni... A ja ne znam, jel bi njemu bilo... Jel bi njemu bilo ovaj... Kako ti zove? Jel bi njemu ta vrućina jadnih metala? Ne bi, ne znam, gle. Nije mi... Nije mi jasno, možda mi jadna vrućina smeta, znači. A znam, ali opet ne može tako divjeti, on cijelo noć... Pa gle, on to ne razumije, on ti je... Ono, znaš, ja sam ga gledao sinoć kad se kupio u bazenčiću. Ono, prska, možda mu je vruće, znaš. Možda on to ne zna prepoznati tu temperaturu. A kad gledaš, on je s nama na bazenu imao mir. Jesi ti ponijela za njegu telu? Nisam. Dobro. Ovaj, i on jedni i drugi. Jesmo. Ovaj, znaš, on je miran. Tako da... Sad čekam na jesen da vidim sa tim plivanjem i da uči plivat. Bilo bi mi drago da ga tamo uguram. Da, ali ne znam. Ako do jeseni ne prohode, ne znam kako će to izgledat. Nazad ću ja trenera i pitat ću kak stvari stoje. Ne hoda, ne govori. A dobro, to su bebe. Da, pa dobro, nije. To je sad najmanja grupa od... Da. Mislim, od 1 do 5 godina. Da. To onda i nije... Aha, je! To je već skoro godinu i pol. Nije baš godinu i pol, ali tako je što prilike. Da. Da. Blizu godine i po. Je, nisi mi. Ne, godinu i... Godinu i 3 mjeseca. Tako da onda. Ne znam. Ne znam zašto je danas opet kad divlja i šta je u pitanju, ne znam. Pa ne znam, žao mi ga je... Sad ćemo vidjeti juniora kak će ga prihvatiti i kak će ga piti. Jer tamo piše baš
Čuo si šta sam čitao? Da, jes. Ma šta sam ne prođe te vrućine? Joj, ovo niko dao sviše. Bože, Isuse. Idem ko u maslo, ono. Ne znam, vidjet ćemo sad. Ja planiram ko... Ako se pitate kakav juniora, o kakvom junioru pričam, pričam o Baby Mill junioru, četvorci. To vam je sad samo za jedan obrok. Da. Se pije za doručak ili užinu. Ili koji god ti obrok, to sam napisao i to je primjer. I pije se 5 mjedica. 150, čekaj, onda kaj, onda će flaša imat samo jedan put na dan. Da. To će biti. To se tako računa, oprosti, znam, mi smo već njemu zvesni najmanje moguće. A znam, to će biti, bar kuda. Mi će morati jesti sve. A znam, da. I to ćemo ovo zvezne baki reći. Da nema šans da potroši ovu hranu koju ima. Da ćemo joj dati juniora, onda junior ima svoje pravilo kako se pije. Da. A bit ću valjda sve u redu. To će lijepo s nama jesti. I gotovo. Jer kažem, ja bi u 9. mjesecu lagano čak tamo iza Velike Gospe bi ja počeo sa smutnim challenge-ima. I to sve. Ješ ćeš sad ne pa sve, silom ili milom ćeš ja naučiti. Ja ću sad kupit blender. Ja sad planiram kupit blender i to sve. I rokenjiški. I zvekinje. Jer mora. Mora. Ne mi se taj kuće, ali tako je kako. Sve je u redu. Ovaj, šta sam ti ja htio reći? On mora se biti, to mi ne mora odbiti. Od nove. Sve mora, jesi gotovo, to nema više. Jer on? Sad mora sve jesti, ne mora ni sve. Tijesto da se sviđa, da pojedeš. Koliko sam ja znao nekad biti gladan kad sam bio klinac. Meni najviše nije išlo ona kak se zove karfio. To nisam mogao podnijet da me ubiješ. To mi je tako bilo odvratno za jest. A sve drugo i riba. Koja riba? Šta je tebi? Kakva riba? A ribu bi njemu trebalo jesti. Znam, trebalo bi. Ja sad mogu jesti ribu. Sad čak volim ono kad neka... Početi možda sa srdelama. Kužiš, ja ono čak volim kad sam išao na te izlete, recimo, brodom. Ono, meni je to... Sad ne znam da li bilo pametno uzimati ovu smrznutu ribu pa... A ne, da zna kad je... Trebalo bi... Ili srdelu, uzimati ili nekakvu riječnu ribu. Ne znam što bi bilo pametno, to bi trebali doktoriti da kad bi mi volili uvesti ribu, ali da ne znamo šta bi bilo bolje za početak. Da li riječna ili morska. Da. Da sam razmišljala o planiranim ostaćima, ali to je isto pitanje kako to je. Da. A kad vidiš... I sama da oni s tom ribom svašta radi, to je... Kaže, kako može biti riba domaća ako putuje s mora u led? To nije više domaće. To je domaće kad se izvadi iz mora pa kupiš kod, ono, na ribarici ili negdje, makar... Koliko je i ona domaća kad oni sa tom ribaricom idu prema tim kavezima i hrane ih sa ne znam čime. Ali da, ali ako zbog ovih, kako se to kaže, zbog raspoga, zbog čega, uzgajaju, pa ali uzgajaju ih u moru, u tim kontroliranim uvjetima, ne, uzgajaju ih oni u ribnjacima i to, nego imaš most gdje se uzgaja. Da. Mislim da je par puta bila na televiziji govorio, ali baš na tebi, domaćim, kakti domaćim.
Je, istina, istina, da. Tako davno. Ne znam, jednostavno. A Bože moja, što? Tati, kako? Pazi ovog majstora, meni on ide po cijeloj Bukovačkoj. Ono, 26 tonski kamiončina i vergle ga. A ništa ne se ljutiti. Najse ljutiti. Idemo se kupati, živate, ne moram voditi brigu. Kad će stići, stižem na vrijeme. Suncobran imam, hranu imam, pičence imam, ženu imam, sin. Nije, nismo uzeli jebim, jaj. Šta? Čips, još se kažem uzet ću čips i nismo ga uzeli. A dobro, to možeš i kupiti, pa nije to 100 eura. A dobro, da. Ali nismo rekli da ćemo sebi, jer nismo jeli ništa imamo. A budemo tamo. Kasnije, negdje oko 1-2. Jeste, trebamo nešto pojesti. A trebamo, a budemo stali tamo kod ovoga. Zbog lijekova. Na da, to bud... je najgore zbog lijekova, inače da je, da nismo mi, da ne pijemo to kakve lijekove, pučkaš odako da ne pojedeš, pa ono, mi sad, dobro, makar... Ma dobro, budemo stali tamo na sali. Ne bih, te znam, makar doručak ne bih smijeli nikad preskakati. Ali radi njega mi preskačemo... Sve. Sve. Čak i spavanje. O tome mi priči. Čekaj, mislim da je meni ovo što mi kasni od stresa. A može bi, da. Ma ja ću ponedeljak pokupit ovaj taj lupić, pa ću ti ga napumpat da imaš i ti gdje spavat. I gotovo. Pa nije stvarno tome, sad sam imala gdje spavat, ali on mi nije dao... Nije bio mija. A ne znam, i vruće i svašta. Pa vrata ne mrem imati otvorena kad sam dere da ga suživi čuje. Pa danas su ti ljudi tako nekako... Ja pa to mu stalno govorim, nemoj. Znam da ga koji put plaši možda već s tim i sve, ali ne možeš... Ma znam, ali to... Je, to... Ali čuje se da pete kuće, pa ne može... A znam, ali kužiš... Stvari o tome što ne zna. Pa znam da ne zna. Ali kaže da pete kuće se čuje, pa ne može se tako derati. Nekom će da fiziti, nazvat će policiju, prijavit će nas, nazvat će centar za socijalnu skrb, prijavit će nas. Ma nek ne zovu, nek ne zovu. A ja imam rješenje, kad sam trebao i policiju, i kad sam trebao centar, onda ovaj... Niko nije htio ispod ove, na ispod, ispod nas ovoj doći. Onda su mu baš dobući doći. Ali mislim da su sad za jedno, dva, tri mjeseca stali. I onda će tek nakon dva, tri mjeseca polovati. Za sad ima 4 dubića. Da. Pa nisam primijetila da mu išta drugo izbilo. Od ta 4 dubića. Dva bore, dva dorošta ima. Je, istina, istina. Ali nikom stvarno s tim ne možeš ništa, ali ono, ali baš ništa. A što je tak, nije to tak. I šta si ti sad, molim te, lijepo napravio? Pa ja ne mogu vjerovat ovim vozačima. Pa ja bi vama svima stisnio kacu. Kud se gura tu, tri čuška? Nevjerojatno šta radi ti ljudi sa tim autima. To treba kaznu nabijat, znaš kako, malo žešće. Auto čekao iz jedne ulice, pokrenje da izađe. Onda zatvori oba dvije trake. I sad neke trebala hitno... Ali stvari o tome što su zatvorili zebru, što ne možemo preko zebru. To ne mreš vjerovat.
Ja bih svim tim vodačima odimo vodičke. Svima. I onda ko te, kad, voza, kad on zakrene u suprotnu traku, odmah mu stisnut kaznu. I to ono doživotno. Ajoj, meni, maj. Ne, treba i ti normalno voziti. Ja mogu tu uopće. Evo nama bazena, evo. Na. Evo bazena. Vozi, sve ti je, vidiš da ti normalno prometeće. Evo bazena. Da. A što ti zicaš? Čovječe, pa vidiš da je, šta je? Što su neke ljudi živci. Jeste, da. A mi smo zapeli. Nismo. Joj, oni su... Ne znam, sad bi ja čovjek i više rekao na to sve. Oni su to trebali prije ohoho godina promijeniti. A ne sad. Ova, ne, da. Ukla ova, kako to zove taj... Po tvojim puca, puca im stalno radi bazenu na svjetice. To im stalno puca. Bili smo ti ja i Bojan. Tu je jedne godine. Kako je prespajaju sa gore na mah? A, jedne godine smo ti ja i Bojan sjedili. Evo ti baš pet. Da. Bolje minuti. Da. Pa ja to ću uvoditi tako. Evo ljudi, rastajemo se tu, vidimo se na pali. Idemo sad tu, tu da daj nema rame, pa ćemo onda ako odiš u pekaru vratiti. Tako da. E da vidimo, aha, ja moram za vas pustiti. Dobro, polako ljubi, polako, sve je pod kontrolom. Ljudi na stavu. O Bože mi. Ova ima pagat. To bi mi trebali. Idem probat pored ovog. To bi mi trebali krenut. Dobro. Tu ćemo sad. Evo ti. Sad ne znam gdje se plaća, ali se može karticama ili ne. Makar ne.
Evo me, tu smo, sad idemo. Sad idemo. Tu sam, sad će mama nešto kupa i idemo da. Idemo dalje. Pekara je obavljena. Da. Sad ćete vidjeti moju suprugu, samo ja zađem. Sad će malac dobiti da dođemo. Kao će malac dobiti, je sad da ćemo vidjeti. Pa dobro, nemam problema. To je sve u redu. Taman ću ja imat vremena da napunim vodu, da pripremim. A kasnije ćemo onda ti ješto mislim. Dobro, može. Može, Ljubav, može. Sve je to, po dogovoru. Sve je, da, super. Čekaj, moram sad sa strane, da imam bi stane ovo pecivo, da me ne bi zreknula tamo negdje. Čekaj. Ču stati sa strane. Čekaj, mogu da ja nositi. Pa ne bi te htio toliko opterati. Ma, a da, pa nije, recimo nije teško. Pa Bog te ješ, ideš ko cirkusant. Kaj? Pa ideš ko cirkusant, ono. Da. A ne vrbi, jel to tebi nešto palo? Ja kažem da, palo je. Da sam se prezadušio. To ovaj, jel? Da. To tebi, ono, bazi. To tebi, ono, ti smo, ovo. Ne. Pa mislim, malo mi je čudno bilo, ali kad ovo radi se, mislim da pogodiš u nekako jesma blizu. Ali sve jedno. Ali ipak pekara je pekara. Sve jedno. Javni objekt, objekt je javni. Da, sve jedno, on mora biti na vi, a ne na ti. Pa dobro. Nismo mi s njim zajedno ovce, pa se. To, bez zajebanci. Dobro, da, to je uslužno djelatnosti. Da. To da se mi znamo da je on naš pratitelj ili nešto, pa okej. Okay. To da tebi Leon nešto kaže, da tebi pao kišobran ili nešto, gledaj, sa Leonom smo surađivali, Leon je... Leon je, ajmo tako reći, dio našeg tima, ali... Da je došla četvorka, išu bi voli. Dobro, to ovaj pauta bi smo povako. Jo, ljudi moji dragi, eto malo šutimo, zapravo tako mi da počnemo i nekako video. Da. On ide. Da. Ne mislim da oni vode samo to. A i trebao bi, već i otići do hotela Labice da se vidim jednu prijateljicu, a nikako da se otisnem. Ona je radila prije u autoturistu tamo, pa sam nju malo zaprkava. Zove se Vedrana. Onda smo uvijek kad sam kupovao kartu i Veki, hoće bit vedro na moru, da se možemo kupiti. Hoće, dobro. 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 Kad ti to tako kažeš, onda će stvarno biti tako. Znači, da opet neće oni biti sa hlupiti. Boli me, znaš šta, boli me. Sad mi je tako svejedno, imam suncobran i boli me. Aj to što kažeš. Sad sam mogu nasaditi još. Znači to kad mi je jedino
kad je bilo ono problem, nemam hlada ovo. A dobro je Ivane, pa ne možemo sad plakati. Evo Ivane, mi stižemo uskoro. Miri se malo, sad ćemo sve, ne, mama te sad ne može momentalno nositi, jer ima jako puno stvari. A sve to ba ne može uz ovako vidjeti. Pa dobro, plaći. Nemoj tako, Boga, ajde. U redu. Kad ćemo, Ivane? Hvala. A vidio je peciva i sad... Čekaj, pa mogu mu dati jedno pecivo? Pa možeš, znam. Čekaj. Evo ti... Ej, jebem ti. Daj ovaj. Evo cirkusanta dugačkog stavi. Da. Čekaj, sad ću. Evo ti, Ivane, sad ćeš dobiti papicu. Ali nemoj je bacat, molim te. Dobit ćeš jednu hrenovku u tijestu. Ajde. Kako sam sebi to uzela. Ne bih mogla se mi barem u hlad smijesti. A ništa, onda ću mi ovako, ovo mi je lakše nego burek. Evo, uzmi u rukice. Ivane, hrana. A moraš paziti, to mi baci sve, onda je. A ne znam onda šta i kako. Ajde, papaj. Čekaj. Kome? To ti se kide i jede. A kome to kupila? Sebi, meni? Pa njemu. Njemu sam uzela dvije hrenovke. A ne znam, mislim kome sam sva kupila već. Ja sam uzela gori kočira. Dobro. Ja sam mesa, bici kalcone i sad dvije hrenovke. Dobro. A kaj je ovaj stvarit? Aha, čeka. Da, sad čisti. Nekom ko jede pa će kasnije s nama tijesto, ja više ne mogu čekati. Dobro, dobro. Dobro, ništa, ništa idem. Eto, ljudi. Sve se uskoro dobro budi. I tako. Bravo Ivan, bravo. Bravo, bravo. Evo suprugu ovaj put. A treba bi ovaj mogo taman. Čekaj. Ono smo joj bacili. Koga? Pa kruh. Kad se mu da izgleda pojao sve. Evo ga. Izgoj. Tako da ono. E, sve se da napravit kad se hoće. Ajde i ja malo probam. To sam spisao radio. No, ali su da. Neka obitelj ide na kupanje. Pa su pripremili. No. Mi kada idemo kampirat, a ne kupat sobom. Jake Paul. Da. Eto ljudi, malo se približavamo bazenima. Pa relativno, ajmo ovak reći. Je, malo je, dugačak put. Priznajem. A dobri su mi klinci. Sutra ćemo gledati nekakav film, ali kako film mogu ti. Ili igrice. Jesu, bavim je. A ti vodiš temu, super.
Ja pričam o bazenima, a ti meni o filmu i klinici. Ma, kažem, ako se slučajno sa strane čuli nekakav čudan pričanje što nema veze sa našom temom. Ja. Kažem o čemu se radi. Da. Ma, svetit će ovaj mobitel, snima bok te i leptira kad leti. Kono majstora. To su popratni zvukovi. Je, ne. Kad je on neko? Hoćemo mi možda onda i u jednom trenutku tamo u neka fiču, ne? Na ona kavu ili na soku, na što god. Dobro, duže ja. Kako imamo. Ali, dobro. Čuj, samo je stvar ako ima kartica. Jedino to, da. Ako nije, da idem sutra svakako. Ali ćemo dignuti 10 eura. Pa će biti. Uči. A čuj, drago mi, u jednu ruku to kad radi Zagreb, to je hvala i lijepa akcija. Čuj, malo se i promoviraj. Da. Ali opet imaš kaj problem sa tim Romima. Što je? Čini džaba, dolaze svi. Nema tu mila lale. Da. To je jedino problem. Osim kad sam ja neki dan, prvi dan izgorila jako. Gdje smo krenu koze, ja sam zaboravila. Evo, gotovo, popapao sam. I čekam drugo punjenje. Da. Evo, možemo i tu. Možemo, da. Možemo i tu. Evo, supraga je ispred mene. I tako. Ajde. Ovo ti neće držati baš dobro. Kaj? Od vrućine se počeo ogrijevati. To ću ja sa cijena fiksim drnuti. Oho. Ajme, majko. Šta je to? E, škola. Snima to i svi. E mi sad to baš pošto. No leko mi ništa, ništa, vidim. Samo jedne vrata su poširom otvorene. Ne,
boli me briga, kad je džaba džaba. Nije inače, znaš da su bila to džaba džaba? Da. Čekaj. Sorry. Eto, ljudi, stižemo na naše odredište, prihvaćenje i sve drugo. I... to je to. Vidimo se u idućem videu. Evo nas ekipa, čao narode. Čao Raja, što bi rekao Mirek. Evo nas, stigli smo na bazen. Moja porodica, supruga i mališa već jedu. Mališa se igra, gleda kako bi on otvorio ovaj čep. Ali sine, ispod tog čepa se jako puno vode nalazi. Jako puno, sine. Bolje nemoj. Znaš, možda je morski pas unutra. Tata je metnio morskog čuku. Da. Ajde. Jel, draga, jel ti fin taj tvoj burek, šta je to već? To je pizza calzone. A, pizza. Sine, jel ti to fino? Jeli? Ili da jede, fino mi je. Ivane, alo. Bok. Pa ćemo malo s ove strane da snimimo. Evo ga! Naš suncobran. Evo ga. Naš suncobran. Baka kupila suncobran. Da se njezin lijepi unuk ne bi spekao. I sad naš sin to malo probava. Naše podsjetnice. A, uskoro ćete i mene vidjeti, samo sekunda. Bravo, sine, bravo. Bravo. Manđaj, ženo, manđaj. Mesa, a ja ću još s njim pojesti bure kod sira. Tako da danas ima, kad već nema ovako sira, onda će imati ovak sira. Može. Sine, ovo ti jako fino. Jako fino. Njama, njama, njama. Jel? Reci mama, i ja bi malo toga. Pa evo, dajem ti. Ajde. Što? Na kraju nismo se pričati. A dobro, budemo drugi put. Evo ljudeki, sad ćete vidjeti mene u kadru. Evo ga ljudeki. Što ti je rekla da imam? Bure kod mene? Neću, da. Kaj ti me metiš? Ne, ovo sam kupila da bi njega bure kod sira, jer danas nije. Neće sad kod sira kupiti. A da pojede bar malo ovako. Zato sam tu uzela bure kod mene. Ako bude sviro, ako daj mu malo da se ovaj. Hadi. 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 Çekil. Hadi. Perfecto. Perfecto.
Ivane, hoćeš još malo sira? Evo, sidi mjesto, sidi zajedno. Evo, ti pati. Ne, Ivane. Evo ti. Ne, moramo se neće ti jeliti. Ej, čekaj, polako. Da li pođe, a? Ima ne znam. Dobro. Dobro. Da, da bi se uvijek. A najbolji su najpunije i provjerenje. Ozbi. Na samu. Moram ću karnu i okrišati. Tamo hodim 45 minuta. Provadim ovaj zbog. Ivane, sad te ljudi ki vidimo se u idućem videu, sada tada lijepo sam. Dragi naši, dobrodošli u moj novi video. Ja,
Ivane, pa ti si mamu ostavio. Ajde mama i ti dođi. A ti si mogla po vodi malo se kupat, ajde. Čučni, beba broj 2. Ajde, Ivane. Ajde, Ivane. Ajde. To ti se zove, sine, baby bazen. Baby, baby. A di je mama, baby, mama, baby? Ajde, sine, ajde. Ajde, sine, ajde. Šta? Odi, sine. Ivane. Ivane. Ajde. Evo me, ljudeki, s druge strane. Da vidimo točno što naš šef našeg kanala radi. A nešto kao da bi on izbacio vodu iz našeg bazena. Ali moje ne... A moja supruga opet, ona bi spavala u vodi. Ne bi spavala... Ivane, ne! Isuse Bože, Ivane, šta radiš? Ivane, gore glavu. Šta radiš? Čovječe, šta izvodiš? Poslala si na glavu u bazenu, bavio se. A šta izvodiš, Ivane? Ajde, malo se smiri. Ivane? Ivane, kaj imaš da reći za novu TV? Ivane, ne se penjati, Ivane! A Isu se Bože, pa što je s tobom danas? Ništa ne slušaš? Ivane! Ivane, ne, ovo je visoko, ovo je visoko, ovo je visoko, ne smiješ... Tako je. Reci, mama. Ivane, mir, ma ne to radi.
tako su tu gluposti. Ne možeš tako prevaziti preko mene. Ivane, nisi doma na krevetu. Dosta je bilo. Što s sobom? Ivane, mir. Ajde, mir. Ivane, kaj je bilo sad? Kaj si htio, Ivane? Ivane, smiri se, kaj si htio? A kaj ono hoće sad? Goga, kaj ono hoće? Niži mu se, pokušava se onako popet preko mene kao što se penje Goga. Već smo na krevetu. Vidiš što pokušava napraviti. Ivane, ne možeš, klizalo je mokro sam. Ljudi, vidimo se u idućem videu. Eto, dragi naši. Lače vam gledajte. Hop. Thank you. Sura, vidimo se sutra, ženja. Evo ga, ljudi, završavamo i ovaj dan. Čekaj, možemo da mi tamo je to. Evo. Eto. Još imamo dva dana besplatnog kupanja. Baš smo pričali ja i supruga kad smo dolazili na bazen. Da je eto. Lijepo od grada Zagreba da su to omogućili, ali opet trebalo bi neke stvari i uvijest, ali sad ću vam pričati zašto. Radi dva razloga. Prvo ću biti malo iskreniji. Kafić koji je u centru Mladosti bazena, svi lokalni kafići imaju posuređenje. Zašto ja to pričam? A sad ću vam reći zašto. Zato jer ja sam danas htio popiti sa suprugom kavu, sok, nebitno sa malećem. Ja sam morao se obući, zapravo nisam se obukao, bio sam u onom badiću. Ako ste me možda vidjeli u kojem kadru, ili na moru ili negdje, i majicu. Ja sam morao ići do Savskog mosta na bankomat. A od Save do mosta vam treba, od Save do bazena vam treba, ajmo reći, 50 minuta. To možda je malo i više tu negdje. Ja sam davao pun gas jer je supruga ostala sa mališem sama. I mališa nekad zna biti dobrica, nekad zna raditi problema. Ja, nas je baš divio i ne znam kada je danas bilo, ali cijeli dan nije imao mira. Jutro je isto tako cijelo noć je zapravo divio, nije uopće spavao kako treba. Probudi se u neka doba noći i onda... Da. I već skoro 48 sati ostalo. Druga stvar koju sam dopod htio reći, a to se radi o suncobranima na... No, ne znam kako bi to rekao, oko bazena, plaža, bazena, ne znam kako bi to rekao. Eto, ja se zahvaljujem moje mami i Ivanoj baki da jedno vrijeme kupila suncobran jer mi ga danas ne bi dobili. Jedna gospođa ga je čak tražila da si uzmi se, ono, posudi sebi, jer je isto bila gospođa starije životne dobi na suncu i to je bilo katastrofa. A sad ću vam pričati zašto. Ne vrijeđam nikoga. Svako je dobro došao i svako je takav kakav je. Ali došla vam je obitelj Roma. Mislim, nemam protiv njih ništa, mi smo
u istoj poziciji koji on. A došla vam je obitelj za rad, a? Znači, njih jedno 10 i metnuli su jedno 6 ručnika, 7 napravili su kao kocku. Nije stvar kad su oni napravili kao kocku, to je sa ručnicima. Nego još ljepša stvar, još ljepša stvar je ta da su imali jedno 4 do 5 suncobrana, znači nabijeno jedan od drugog. I to onako 3 u sredinu i 2 možda sa strane. Mislim da je... Mislim... Neću se rijeđat, ali... Malo se skorigiraj. Ako je nešto zabadava, ne moraš pokazivati da si ti neko i nešto, da si ti druga manjina ili nešto. To ti je isto kao da pliješ po nama. Da pliješ po nama. Oprosti. Probaj se uglaviti u tu većinu gdje se god nalaziš, da se ne vidi da si ti drugačiji od drugih. Stvarno ja pomalo gubim u nekim stvarima strategiju i to sve jednostavno, jako je to ružno bilo za vidjeti. Treba sam nigdje isprikati kao vam to pofotkat da vi to vidite. To je tako od... Znači, ljudi su vam jadni tamo tražili su... Ono... Oni, ono... Ma cijela obitelj došla sa djecom i to mislim... Okej, sve štima, ali... Nije u redu. Stvarno nije u redu i... To su... Znači, svaki čovjek je... Svaki čovjek je vrijedan nečega, znači ako svatko ima, to je drugo da su svi oni donesli 10 suncobrana, 30, 50, koliko god, to je nešto drugo. Znači, ali ja ne uzimam tuđe. Ja ne uzimam tuđe. Znači, ja imam 30 suncobrana, ako ih imam kako dopremi, nikoga nije briga, ali da bi ja došao tamo prvi, da bi ja pokupio ljudima koji dolaze unuke sa dedovima i bakama, unuka je unuci, kako god hoćete, roditelji s malom djecom, ne znam. Stvarno ovo je prešlo sve moje očekivanje, sve moje granice. Jednostavno, ja sam bio, nemojte se ljutiti, ali apsolutno šokiran. No, sad zaspo? Da, mali je zaspo sad. Ali nije htio uopće jest. Znaš, nije ništa. Šta bi danas bilo, uopće nije ništa htio jest. Budamo mu danas ćemo mu složiti cijeli jedan komplet, šta će jest kroz dan. I to je to. Tako da, ono, nećemo... Više i ono... Sad je od danas pojel od sutra zapravo. Počinje sa ovim... Pogrešao sam malo od... Hipa. Ono bebi, zapravo ne Hipa, nego bebi Milo. Starog. Mhm. To ću potrošiti, to ću još dat ovak kak sam davala do sad. A onda sa ovim novim kad počnem... Onda idem po novom. Po ovom kad piše za juniora. Da. I tako da... Ne znam, bez ljutnje. Malom ćemo složit bolji meni. Za sutra i sebi ćemo malo bolji meni složit. Kažem, ja sam ničer malo prokralja naš kanal. Ne jesam nekakvih nedostataka imao. Sad je to... popravljeno i to, tako da ću se ja moći malo više i pozabaviti sa tim dijelom i to, ali kažem ovo, kaj se zbiva, mislim, bez ljutnje, bez ičega. Ali kažem, ja sam danas dosta jutro malova bila, jer sunce je dosta jako bila,
A dobro, gledaj, možda ga mu smeta sunce, ali problem je s tim što kapu neće nositi. To je veliki problem s njim, razumiješ? Ne možeš ti, ne znam, meni je to ono ispod nečineći, naravno, ono, nije meni problem hodati za njim po bazenu, okej? U redu, sve štini, ali meni je problem... Pa znaš šta, bolje je ovako. Bolje je ovako, da ćemo mi možda jedan dio puta imat mira i možda dobro. A znam je, da znam. A znam. To sam ti išao gore. To sam ti ja išao gore. Oho. Tako da ljudi, ovo, kaj sam vam rekao, to je ono, najozbiljnije i sve to, ali možda. Tako da... Polako, ljube, polako. Eto, tako da... Šta bi vam drugo rekao, kažem, nije to bilo u redu. I jedna zamjerka bazenima što nemaju POS uređaj, jer svakoga ima na sve moguće načine, ali... Bože moj. Ja znam da još svi vole primit keš. Ošneš. Dakle, da ono. Tako da to kažem. Stvarno nije bilo. Ma imam. Pušto nam samo da vidim da je stavnica. Da. Tvojka čeka. Eto, od tu je počela naša velika ljubav. Da. A Bože moj. Idemo probati doći do prvoga, ali sumnjamo dobro, ajde. Tako da, ajde. Govorim da tramvaj su brzi, ako nam ne ode, da probamo otići u prvom. Čuj, aj probaj tamo zaći. Eto, ljudi. Uff.